U mesnoj zajednici Višnjićevo meštani na čelu sa mesnom zajednicom mnogo vode računa kako o razvoju sela, tako i o očuvanju životne sredine. Uređena je obala Bosuta, a ovaj posao bi u toku ove godine trebalo da bude i završen. Tokom prošle godine uredili su i oko 40 hektara seoskog pašnjaka, ogradili ga i dali meštanima da ga koriste i bave se stočarstvom. Jedan deo pašnjaka je, kako bih rekao, preveden u zemljište gde bi mogla da se dovedu investitori. Jedan lokalna samouprava i našla jednog investitora koji je otkupio zemljište i otvorit će ovde silose za skladištenje ratarskih proizvoda, a na nje to će se nasloniti jedan proizvodni pogon za smrznuto testo. Ta 3 hektara zemljišta su pre nekih 10 dana završena je prodaja, to je njegovo vlasništvo, rade se projekti i planovi i mi očekujemo ove godine da će to i krenuti u gradnju se. Ja bih se ovom prilikom zahvalio gospodinu Zoranu Semenoviću, lokalnoj samoupravi, Zoranovom timu koji se izvanredno radi i bori za mesnu zajednicu u Višću, ali kao i za sve druge mesne zajednice u Šidskoj opštini. Da li imate neku najavu koliko bi ovde meštana moglo i da nađe svoj posao? To je pogon onako gde bi trebalo možda 20 do 30 ljudi da radi, ne samo meštana, već sigurno i ljudi iz okolnih mesta. Svi ovi poslovi na uređenju i podizanju kvaliteta života na selu ne bi mogli da se završe bez pomoći lokalne zajednice. U posljednje vreme, rekao bih, nikad društveno odgovorniji nisu bili Vojvodina šume. Ja bih se zahvalio gospodinu Vulinu. Sve bukvalno što smo radili, uvek su nam izlazili u susret. Ja bih se zahvalio vodoprivredno-privrednom preduzeću Šidina Šid, javnim preduzećima lokalne samouprave i ustanovama lokalne samouprave. Tako nismo sami. Radi se i učinit ćemo Višnjićevo jednom lepom sredinom zaživeti. Već sad Višnjićevo traži se plac više pored Bosuta, nema kuća na prodaj, ako se pojavi neka, vrlo brzo se proda, tako da ima budućnost.